Čelnici dva sindikata koji su u štrajku i ministar prosvete Srđan Verbić danas nisu postigli dogovor o zahtevima prosvetnih radnika, pa će protest u školama koji ulazi u peti mesec biti nastavljen. Verbić je na sastanku sa predsednikom Unije sindikata prosvetnih radnika Draganom Matijevićem i predsednikom sindikata radnika u prosveti Srbije Miloradom Antićem rekao da zbog aranžmana sa MMF-om ne može da se izađe u susret prosvetnim radnicima koji traže bolji materijalni položaj. Prosto ne mogu da obećam nešto što u budžetu ne postoji i ne... A vlada prosto na sporazumu sa MMF-om ne može to da radi sad. Ono što možemo da radimo sad je ono što radimo sa druga dva sindikata koje su potpisali sporazum. Mi radimo na platnim grupama u situaciji kad niko drugi ne radi. Kako su istakli predstavnici prosvetara, oni dalje ostaju pri svojim zahtevima, traže hitnu sednicu u parlamentu na kojoj će obrazovanje biti jedina tačka dnevnog reda, sastanak sa premijerom i predsednikom države, kao i potpisivanje posebnog kolektivnog ugovora. Zato što nam je ministar, čini mi se, na jedan posredan način saopštio da on više ne kontroliše uslove pod kojima će razgovarati sa sindikatima o njihovim zahtevima, naime, njegova decidna i definitivna odluka ili saopštenje jeste da Međunarodni monetarni fond upravlja srpskom prosvetom i da on nije nadležan da raspravlja o tim parama. Dakle, oni su rešili, taj Međunarodni monetarni fond, da se plate prosvetnim radnicima smanje 10% i tako će i ostati i on tu ništa ne može uraditi. Dakle, mi ćemo to sad saopštiti našem članstvu, odnosno našim kolegama, i potražit ćemo odgovor na nekoj drugoj strani. Da li možemo da pričamo sa predsednikom vlade ili sa predsednikom države ili sa Skupštinom Srbije, jer je, čini nam se, ministar sebe za ovaj slučaj proglasio nekompetentno. Ova dva sindikata predstavljaju preko 50.000 prosvetnih radnika. Gospodo, jedna plata, jedna prosečna plata. To je otprilike, ako vi isplaćujete svako mesec, to je 3.500 do 4.000. Od 3.500 do 4.000 za prosvetnog radnika. Ništa više. Država i ministar ne mogu da nađu taj novac, to niko ne može da mu ubedi. Prema tome ima rešenja, samo neko neće da ga reši. Škole koje pripadaju sindikatima koji štrajkuju već 4 meseca danas su potpuno obustavile nastavu. Na području Čačka prosvetari su obustavili rad u 20 škola, u Gornjem Milanovcu 8, u Lučanima u 3 škole i u Ivanjici u 5. U 15 škola nastava se odvijala redovno, a u 2 škole u Ivanjici časovi su bili skraćeni na 30 minuta. Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije i sindikat radnika u prosveti Srbije nastavit će štrajk skraćivanju časova na 30 minuta. Najavljeno je da neće biti ni održavana pripremna nastava.